Svi naši ljudi pa se pitali šta se ovo nama dešava. Jedan mi je čovjek rekao tada, uzmi katenu i znaćeš. Katena Mundi. Iznemože narod tvoj od čekanja, sva se zemlja pokri trupovima vernih tvojih. Katena Mundi. Srpska hronika na svetskim berigama. Čujte, ovi članci u Kateni Mundi su sjajni. Neverovatna objektivnost, taj kjuk. Tako izgleda ta poetika duše. Evo prilike, samo zato što se nalazimo u ovim svetim danima posta, jer ja to inače nerado i vrlo retko činim, ja ću vam pročitati jedan tekst za koji možda i ne grešim ako kažem da to zaista jeste jedan od najljepših tekstova na srpskom jeziku. Katena Mundi. Slovesnosti, ako Bog da, i da sa vama podelim jednu temu koja pričom Srbinu, nažalost, a verovatno i prosječnom građaninu Srbije uopšte deluje kao potpuno prevaziđena, nepotrebna i kao krajnje gubljenje vremena u ovome času u kome mi danas živimo. Da su o tako nečemu razmišljali i srpski intelektualci pre tačno 80 godina, oslikava nam jedan od citata iz ove knjige, iz teksta jednog zaboravljenog i prećutanog i cenzurisanog srpskog mislioca između dva svetska rata i iz srpske političke migracije Milutina Devrnje, koji na jednom mestu u svom ključnom tekstu za ovaj zbornik između nekoliko ključnih za istinsko shvatanje ličnosti Svetog Save kaže sledeće. 10 godina. O 700-godišnjici njegove smrti, misli se na Svetog Savu, postavlja se jedno pitanje koje se ne može zaobići. Kako Svetog Savu kao živu silu, opet vratiti narodu i kako narod opet vratiti Svetom Savu? Jer to da danas Sveti Sava nije u narodu i da narod nije sa Svetim Savom, više je nego očigledna istina 1935. godine. Dodajem ja. U danima kada naši putevi nisu svetosavski, kada se na svetosavske tradicije pljuje od strane naših večnih naprednih, kada se prelazi preko realnosti jedne rase i naroda kao preko buržoaske predrasude, kada ovu žednu i gladnu balkansku rajetinu i sirotinju zasićavaju otrovi tuđih gorčina,
postavlja se pitanje ozbiljno i sudbonosno, kako omogućiti Svetom Savi među nas? Kako učiniti Svetog Savu ponovno živom sadržinom našeg naroda? Dakle, nema preciznije poente ove knjige od ove misli Milutina Devrnje, koji zapravo oslikava da i pre 80 godina postavljeno isto ovo pitanje koje, zahvaljujući zrnu slovesnosti, mi postavljamo večeras u Novom Sadu, a to je kako oživeti Svetog Savu danas u Srbiji i u nama, da bismo mi oživeli Svetim Savom i svih naših smrti, i svih naših grehova, i svih naših propasti i stramputica koje živimo kao pojedinci, porodice, narodi, država u celini. Šta je, dakle, u najkraćem ovaj zbornik, da prosto imate preciznu sliku o tome? Čuli ste da se on prvi put pojavio 2001. godine kao jedan u nizu tematskih zbornika koje je u to vreme radila jedna grupa studenata i mladih srbista, filologa na univerzitetu. Između ostalog, posvećujući jedan od prvih i ključnih zbornika svog shvatanja i svog pogleda na svet upravo Svetom Savi, a kasnije i Svetom Vladike Nikolaju i Otcu Justinu i Nikoli Tesli i mnogim drugim ključnim ličnostima srpske istorije. Kada smo pre godinu dana i nešto jače osnivali izdavačku kuću Catena Mundi da bismo nastavili delo jednog od najvažnijih srpskih mislilaca i intelektualaca druge polovine 20. veka, pokojnog Predraga Dragića Kijuka, koji je 1992. izdao najizvažniju enciklopediju srpskog naroda pod istim imenom Catena Mundi, smatrali smo da je jedna od prvih knjiga koju treba da štampamo, odnosno preštampamo, upravo taj naš zbornik o Svetom Savi iz 2001. godine, da bi i Catena Mundi svoje delovanje i svoju misiju uspostavila na tom svetosavskom principu i na toj svetosavskoj viziji, ili kako bi otac Justin rekao, na svetosavlju kao filozofiji života srpskog naroda. Ili moglo bi se postojanja srpskog naroda u istoriji. Počevši od onoga što je prvi istoričar svetosavlja, Filip Hristić, napisao još 1853. godine kao prvi tekst ko Srba napisan za đake osnovnih škola i objavljen u čitanki za četvrti razred osnovne škole u knjigopečatnik knjaževstva Srbije 1853. u Beogradu, pa preko najvažnijih srpskih intelektualaca između dva svetska rata u Kraljevini i onih koji su delovali u srpskoj političkoj emigraciji posle Drugog svetskog rata i u, dakle, od komunizma okupiranoj Srbiji posle Drugog svetskog rata, mi zapravo dajemo presek najvažnijih tekstova koji su ikada napisani na srpskom jeziku na temu svetosavlja kao filozofije života srpskog naroda. Dakle, u ovom zborniku su, po našem uredničkom mišljenju, najvažniji tekstovi ikada napisani na srpskom jeziku Svetom Savi. I ono što je druga karakteristika ovog zbornika, iz pera autentičnih srpskih nacionalnih mislilaca koji su proterani, marginalizovani, cenzurisani i zabranjeni, da ih mi čitamo i poznajemo već više od 70 godina. Dakle, mnoge od tih imena vama su verovatno potpuno nepoznate, kao što su recimo Milutin Devrnja, Vladimir Vujić, Dimitrije Najdanović, Marko S. Marković, a neka od njih, nažalost, do danas takođe marginalizovana kao ime zaista najvećeg živog srpskog pravoslavnog filozofa i nacionalnog mislioca Žarka Vidovića, koji je bio učitelj svemu onome što su Dveri pokrenule pre punih 15 godina o Savindanu na Univerzitetu u Beogradu. Dakle, polazna osnova čitave ove priče je vrlo jednostavna. Nama je zabranjeno da znamo najvažnije istine o samima sebi. To je ključno polazište problema koji srpski narod ima u ovom trenutku. Mi smo šampioni nepoznavanja sopstvene istorije. Nama je izvršena jedna neviđena cenzura najvažnijih autora, tekstova, poruka, samosaznanja, istorijskih sećanja i pamćenja o onome što je najvažnije u našoj istoriji, što je najvažniji deo našeg identiteta, naših vrednosti, našeg smisla postoje. To ova knjiga, a i čitava izdavačka kuća Catena Mundi, pokušava da nadomesti, da popuni, da nadoknadi nakon mnogo decenija, dakle, jednostavno sprečavanja da posebno do mladih generacija dođe istina
o tome kom narodu, kojoj kulturi, kom identitetu mi uopšte pripada. I to je zapravo taj paradoks da smo mi za ovih 20 godina višestranačija, apsolutnih medijskih i svih drugih sloboda, savremenih sredstava komunikacije koji su gotovo bezgranični i beskrajni, ličnosti da znamo ono što je najvažnije, što sebi treba da znamo. Dakle, to je paradoks naše egzistencije. Znamo sve, izuzev onoga najvažnije što treba da znamo. I da vam oslikam to na jednom karakterističnom primjeru iz našeg iskustva tada studenata Filološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu i recimo razgovora na tadašnjem ispitu i uopšte časovima, to jest predavanjima opšte književnosti pa i književnosti 20. veka koju smo tada studirali i kada smo došli na red da proučavamo Dostojevskog, imali smo priliku da razgovaramo sa našim tadašnjim profesorom i jednim od apsolutno najboljih poznavalaca Dostojevskog među srpskim profesorima, književnim istoričarima i kritičarima, a tadašnjim našim profesorom na opšte književnosti. Između ostalog, u tom razgovoru ja sam mu postavio pitanje da li je upoznat za postojanje knjige Srpski u Evropi i slovenstvu koju je napisao Ava Justin Popović kao najvažniju knjigu koja je ikada napisana na srpskom jeziku od Dostojevskog i koju je napisao kao svoj doktorat na zapadu i koji mu je odbijen na istom tom zapadu kao doktorat zbog kritike Rimokatoličke crkve i svega drugoga uopšte zapada u celini koju je on izneo sa pozicije Dostojevskog u tom svom nesuđenom doktoratu. Najveći stručnjak za Dostojevskog u Srbiji i najbolji poznavalac kompletne literature o Dostojevskom na srpskom i drugim svetskim jezicima u Srbiji nikada nije čuo za knjigu Dostojevski u Evropi i slovenstvu oca Justina Popovića. Dakle, to je slika jedne kulturološke praznine, jedne provalije da najveći srpski intelektualci, da profesori univerziteta, da oni koji vaspitavaju buduće generacije znaju sve, izuzev ono najvažnije što treba da znaju. Dakle, šta je sa nama? Šta se sa nama dešava? Šta mi uopšte znamo? Šta mi mislimo? Koliko mi uopšte smo sposobni u ovom trenutku da donosimo bilo kakve odluke i da uopšte o bilo čemu imamo stav, kada mi nemamo elementarne informacije o samima sebi? Kada je nama čitavo naše pamćenje, naša kultura, naše sećanje, naše znanje, naše duhovno iskustvo na neki način sprečeno iz naših znanja i ravnanja u ovom trenutku. To je bila ideja Svetosavskog zbornika i ovog ponovljenog izdanja Svetosavlje kao filozofije života, kao tajne koja je još uvek nepoznata nama Srbima, a zapravo o čemu se radi? Radi se o tajnom kodu srpskog naroda. Radi se o načinu našeg pretrajavanja u istoriji. Radi se o našem načinu života. Radi se o smislu postojanja. Radi se o uporištima. Radi se odakle o onom temelju koji ako izvučete iz srpske istorije, ako izvučete iz Srbina, nemate na čemu da izgradite Srbi. Dakle, zato se izgrađuju generacije Srba koji nemaju temelj, koji nemaju identitet, koji nemaju uporište i koji su skloni, odnosno koji su jednostavno lako upotrebljivi za razne manipulacije, za menjanje identiteta, za menjanje svesti koje nam traže i za upotrebu i zloupotrebu razne komercijalne, političke, medijske i ne znam kakve druge svrhe. Kad ne znaš ko si, kad nemaš utemeljenje u svojoj istoriji, kad nemaš čvrst i jasan identitet, kad ne znaš smisao svoga postojanja, kad nemaš sistem vrednosti, ti si laka žrtva bilo kakve manipulacije koja je doživela vrhunac u ovoj našoj savremenoj civilizaciji u kojoj je marketing greha i poroka ključni marketing koji vlada ovim svetom. I kako da se mlad čovek danas odupre marketingu greha i poroka kada on jednostavno nigde nije dobio info i nešto drugačije? Mi 23 godine saznajemo svemu i probali smo sve kao mladi ljudi, ali nismo probali, da tako kažem, Svetog Savu. Znači, nismo pokušali da možda u sebi pronađemo rešenje, da u svojoj tradiciji, da u svom predanju, da u svojoj istoriji pronađemo način kako živeti i kako preživeti u ovim vremenima.
Dakle, neki Srbi su u nekom vremenu živeli i preživeli. Znali da se organizuju. Pravili ozbiljne države. Pravili ozbiljne kulture. Pravili istoriju. I nama to nije zanimljivo. Da mi vidimo ko su ti ljudi. Kako su oni to radili. Na kojim osnovama su oni postavili sve to. Nego ćemo mi da trčimo na zapad, na istok, na jug ili na sever. U tuđinu u svakom slučaju. I sve ćemo da eksperimentišemo. I sve ćemo da probamo. I na svemu ćemo da zasnujemo ovu državu i ovaj narod i ovu kulturu. I sistem vrednosti izuzev na onome na čemu su naši preci zasnovali svoj uspeh u istoriji. Ono kad smo bili najveći, ono kad smo bili najpriznatiji, ono kad smo bili veliki, to nama nije interesantno. Da podražavamo. Da probamo da imamo može li to da se oživi. Može li na tome da se gradi danas. I to je zapravo priča o Svetosavlju. I o krivotvorenju Svetosavlja. Jer šta je zapravo osnovna ideja te sekularizovane nauke koja zapravo nama tumači Svetog Savu i prenosi ga već 100 i više godina kao nekoga koji je sjajan državnik, koji je fenomenalan organizator, koji je sposoban i uspešan u svemu, ali neće da nam kaže kako je on to postao. Gde je on to naučio tu sposobnost? U kojim školama se to uči da se postane Sveti Sav? Gde se to uči da se postane svetitelj pre svega? Kako je on to, dakle, došao do svih tih neverovatnih rezultata do kojih je on došao? To neće da nam kažu. Znači, neće da nam kažu da je on svetitelj. Kažu kako je on postao svetitelj. I neće da nam kažu, dakle, šta je to tajna ličnosti Svetog Save. Na osnovu koje je on postao sveti i na osnovu koje je on ostvario takvu epohalnu istorijsku misiju u srpskom narodu. E tu, draga braće i sestre, pošto ja nemam šta ni da dodam ni da oduzmem, već samo imam ono što sam uradio, da priredim te zabranjene i zaboravljene tekstove najvećih umova srpskih, i tu nema šta dodatno da se večeras govori, izuzev da vas pozovem da čitate ovu knjigu i da čitate ove autore i da na neki način saznate to istinsko shvatanje ličnosti Svetog Save, ili ono što je Vladimir Uvić nazvao povratak Svetome Savi, ili ono što je otac Justin, što su vladika Nikolaj nazvali pravoslavlje srpskog stila i iskustva. Dakle, jer i mi Srbi smo taj jedan od tih novozavetnih naroda koji je prihvatio hrišćanstvo, ali ga je obogatio ili preoblikovao ili na neki način iskombinovao, je zapravo to srpstvo. I to je Sveti Sava upakovao, to je on smislio, to je on za sve nas pripremio, obradio, spakovao i predao budućim generacijama, da mi znamo ko smo i šta smo, da imamo svoj identitet, da imamo svoj cilj, da imamo svoj put. Šta ja imam obavezu da još jedino dodatno skrenem pažnju svima vama večeras? Da mi do dana današnjeg nismo ozbiljno razmišljali o kakvoj se veličini radi. Sve mi znamo, pratimo te akademije i svake godine ih ima, ali verujte, to ni blizu ne govori koliko je velika ličnost Svetog Save. Lično tvrdim i mislim da to mogu i da dokažem, da je to najveći Evropljanin koji se ikada rodio na evropskom kontinentu. Dakle, ne postoji ni u jednom drugom narodu u Evropi ličnost tog formata. Znači, ne postoji toliko uticaj na ličnost, bukvalno rodila čitav jedan narod u kome je rođen. Znači, Sveti Sava je rođen u srpskom narodu da bi on zapravo porodio nacionalni identitet Srba. Da bi mi u njegovo vreme bili konstituisani kao nacija. 5, 6, 7 vekova pre drugih evropskih nacija koje tek u 18. veku uopšte bivaju konstituisane i sebe prepoznaju kao nacije. I prave svoje nacionalne države. A mi sve to imamo 5-6 vekova pre toga, zahvaljujući delovanju jednog neverovatnog prosvetitelja, misionara, svetitelja, ideologa, državotvorca, tvorca, dakle, identiteta Srba u istoriji. Dakle, mi imamo takvu ličnost. Ličnost koja je bukvalno stvorila, pokrenula, definisala sve ključne elemente našeg nacionalnog bića, našeg nacionalnog delovanja do danas. Formirajući nezavisnu srpsku crkvu, formirajući nezavisnu srpsku državu, formirajući naš jezik, našu književnost, našu medinarstvo, naše građansko i crkveno pravo, dakle sve oblasti našeg života. Ne postoji takva ličnost
u drugim evropskim narodima, koja je do te mere uticala na stvaranje drugih evropskih naroda, da je bukvalno sama svojom ličnošću i svojim delom usmerila istoriju i identitet drugog evropskog naroda. Je to malo? Šta mi znamo o tome? Je se mi toga stidimo? Je to nama nebitno? I kako je to uopšte, kako je došlo do toga? Zašto Srbi? Zašto se Sveti Sava rodio u srpskom narodu? Da li smo svi kad to zapitao? Šta je Bog želeo time da nam kaže? Šta je želeo da nam poruči? Da li to nešto za nas danas uopšte ima nekog smisla? Neke, da je to tema za razmišljanje danas? E tu dolazimo do za mene lično, i sa to sam želeo sa vama večeras da podelim, najmističnije tajne srpske istorije, a to je ta bogoizabranost i Svetoga Save. Dakle, mi nismo nikada dovoljno razmišljali da je Sveti Sava, o tome govori njegovo žitije, na najprecizniji mogući način, direktno izabran od Boga da bi izvršio misiju u srpskom narodu. I ne samo u srpskom, nego u brojnim drugim narodima, što je jedna posebna tema. Dakle, o čemu zapravo ja govorim? Većina vas zna za tu čudesnu priču iz žitija Svetoga Save. Dakle, jedan od tvoraca monaških obitelji, monaštva, monaškog života i monaških pravila života uopšte, jeste nesumljivo to monaštvo Svete Zemlje i jedan od najznačajnijih manastira tog prvobitnog monaštva, a to je manastir Svetoga Save, osvećenog u Svetoj Zemlji. Kada Sveti Sava osvećen umire u tamo nekom dalekom 7. veku posle Hrista, on ostavlja jedno neverovatno proročanstvo, tačnije rečeno zaveštanje, da će se u jednom trenutku u budućnosti u tom istom manastiru pojaviti jedan princ iz daleka, koji će nositi isto ime i kome oni koji će ga naslediti, dakle, u tome manastiru, treba da predaju tri najveće svetinje toga manastira. Ikonu Bogorodice Trojeručice, ikonu Bogorodice Mlekopitateljnice i igumanski štab ili ti patericu samog, dakle, igumana toga manastira Svetoga Save Osvećenog. 6 vekova posle toga, na proputovanju Svetog Save svetom zemljom, Sveti Sava dolazi u taj manastir i poklanja se pred kivotom Svetoga Save Osvećenog. Tog trenutka igumanski štab, koji tu stoji vekovima, pada pred noge poklonjen, dakle, se nalazi pred kivotom Svetog Save Osvećenog. Prisutni monasi ne reaguju na to, smatrajući da je to sada neka slučajnost koja se tu dešila, vraćaju taj igumanski štab na njegovo mesto, dočekuju, naravno, Svetoga Savu na način na koji treba da ga dočekaju, da bi sutradan, kada se on ponovo poklonio pred kivotom Svetog Save i kada se ponovio isti slučaj da igumanski štab padne pred njegove noge, oni shvatili da je došao trenutak ispunjenja proročanstva koje je izrečeno pre 6 vekova, da će doći princ iz daleka istoga imena kome treba predati tri najveće svetinje toga manastira, i oni Svetome Savi predaju ikonu Bogorodice Trojeručice, ikonu Bogorodice Mlekopitateljnice i igumanski štab, koji se danas i dan danas nalaze u vlasništvu Srpske crkve na Svetoj Gori, gde su, dakle, u vlasništvu našeg manastira Hilandara, kome je Sveti Sava i zaveštao ove ke pravoslavne, sve pravoslavne sveti. I šta sad mi da zaključimo iz toga? Zašto je Bog izabrao Svetog Savu u 7. veku? Znači, nije on njega izabrao u 13. i 12. veku. On njega izabrao u 7. veku. 6 vekova pre njegovog rođenja. Zašto? Koja je to tajna? Ne možemo mi da proniknemo u tu tajnu. I nije naše da se mi bavimo tumačanjem Božje volje i Božjih tajni. U krajnjem. Ali je naše da razmišljamo da Bog ima ideju s ovim narodom. Da on nije neki narod nebitan. Da on nije neki narod propao. Da nije ovo neki narod bez korena, bez smisla, bez vrednosti. Ovo je jedan ozbiljan narod sa kojim Bog ima jednu ozbiljnu ideju. Ima jednu ozbiljnu misiju za njega. Ima jednog ozbiljnog svetitelja koga bira 6 vekova pre njegovog rođenja i usmerava ga
da bi on usmerio istoriju tog naroda, da bi istorija tog naroda usmerila istoriju Evrope i čovečanstva. Ovo je jedna mnogo ozbiljna stvar. Ovo je jedan mnogo ozbiljen svetitelj. Ovo su mnogo ozbiljne poruke. Ovo je mnogo važna priča da je mi ne bismo znali. Dakle, to je priča o istinskom shvatanju ličnosti Svetog Save. Znači, radi se o najvećem Evropljaninu. Radi se o ličnosti koja je preusmerila srpsku istoriju i koja je bukvalno Srbima podarila smisao i pokazala put kojim treba srpski narod da ide 200 godina pre izbora svetoga kneza Lazara koji se opredelio za carstvo nebesko. Sveti Sava se prvi opredelio za carstvo nebesko nasuprot carstvu zemaljskom 200 godina pre svetog kneza Lazara. Sveti knez Lazar je samo potvrdio izbor svetoga Save. Kada je ponovo stavljen na taj izbor, on je rekao, da, ja potvrđujem to. Za mene, kao i za svetog Savu, carstvo nebesko važnije od carstva zemaljskog. I to je čitava srpska istorija. Nema više ništa drugo u srpskoj istoriji. Samo da odgovorimo svi na to pitanje. Šta ti je važnije? Carstvo nebesko ili carstvo zemaljsko? Poštenje ili nepoštenje? Moral ili nemoral? Znači, zašto se ti opredeljuješ? Šta je tvoje opredeljenje? Na kojoj si, na čijoj si strani? I to, draga braće i sestre, Kosovski zavet. Nije Kosovski zavet i Svetosavski zavet i Svetosavski izbor. Nije samo rat na bojnom polju kosovskom kada vi branite otadžbinu neprijatelja. I to je. Ali je nešto više i trajnije od toga. To je svakodnevni izbor svakoga od nas kome ćemo se privoliti carstvo. Znači, možemo da odemo u rasejanje u Australiju i Novi Zeland. Ali ne možemo da pobegnemo od ovog pitanja. Od kosovskog opredeljenja, od svetosavskog opredeljenja. Znači, moramo se i tamo opredeliti kome ćemo se privoliti carstvo. E to je ključno pitanje srpske istorije. I čitava srpska istorija se kreće između, dakle, tog svetosavskog bekstva u manastir i opredeljivanja da je duhovno važnije od materijalnog, da je važno i materijalno, ali duhovno važnije. I onog dositejevskog bekstva iz manastira koji kaže da je to materijalno zemaljsko, posebno ono zapadno, najbolji izbor, smisao života i najsrećniji od svih života na ovom svetu. Dakle, to je srpska istorija koja se neprestano kreće između tog klatna, dakle, svetosavskog i dositejevskog izbora. I mi danas smo opet u potpuno identičnoj situaciji kome ćemo se privoliti carstvo. Samo to svetosavlje za nas je značajno i da sa tim završim iz jednog vrlo važnog ugla, jer je svetosavlje postiglo jednu preko potrebnu ravnotežu svega u srpskom narodu. Dakle, možda i to je najvažnije zašto mi treba da proučavamo ličnost Svetog Save, jer je ona postigla ravnotežu u svemu. Znači, ta svetosavska ravnoteža monaha pustinjaka koji se s vremena na vreme povlači u pustinju i vraća tom najelementarnijem, a istovremeno i najuzvišenijem duhovnom životu, pa do tog najvećeg praktičara koji uspeva da uradi sve ovozemaljske, društvene, državne, političke, diplomatske, kulturne i sve druge poslove koji su pre njega postavljeni, vi pronalazite jednu ravnotežu koju je veoma teško pronaći, a koja zapravo daje put kako srpski narod treba da živi i da postupa. Znači, ta ravnoteža između zemaljskog i nebeskog, ta ravnoteža između oca i sina, koja je uspostavljena u ličnosti svetoga Simeona Mirotočiva i svetoga Save, jeste zaista ta najveća i najzanimljivija i najpoučnija tajna srpske istorije. Da ne govorimo o tome da bez svetog Save mi ne možemo da izmirimo zavađenu braću već 800 godina. Znači, mi nemamo drugi način da izmirimo zavađenu braću, sem da vrat donesemo mošti svetoga Save, svetog Simeona Mirotočivu i da kažemo i da stavimo pred sve nas da se svađa. Evo da vidim to ko hoće da se svađa spred ovih mošti. Ko je taj? Ko će se deli? Ko je to nesložan oko ovih mošti? Dakle, pazite koliko je to arhetip, koliko je to gen u srpskom narodu. Znači, dva rođena brata svetoga Save i sina istog tog velikog župana Stefana Nemanje, svetog Simeona Mirotočivog. U trenutku dok se pravi taj Hilandar i dok Srbi dostižu vrhunac svoje istorije, kreću rat jedan protiv drugog. Znači, to je arhetip, to je gen, to je genetika srpskog bića. Ako nije mogla od toga da pobegne svetorodna dinastija Nemanjića, teško da ćemo pobeći mi danas. Ali šta se dešava? Sveti Sava se vraća
i mir i zavađenu braću nad moštima njihovog zajedničkog, njihovog oca, ali i tog svetitelja srpskog, čije miro poteklo iz tih njegovih mošti u manastiru Hilandar. Dakle, eto tajne sloge srpske, eto tajne naše biranja, eto tajne našeg jedinstva oko nečega što je nesumnjiv autoritet, što je, dakle, svetitelj, što je svetinja, što su svete mošti, što je, dakle, pravoslavlje, što je crkva, što je jedinstvo oko koga mi jednostavno možemo da se saberemo uvek i uvek smo se sabirali u istoriji da bi pretrajali. Ali šta je ta ključna poruka Svetog Save koju on nama danas poručuje? Pazite, mi se danas možemo zanimati kojim god hoćemo temama i svako od nas ima neki prioritet. Ali Sveti Sava jasno kaže šta je najveći prioritet. A najveći prioritet je spasenje svoje duše. Sve to lepo drugo. I politička pitanja, i ekonomska pitanja, kulturna pitanja, vrlo vojna pitanja, izuzetno važno pitanje. Ali ima jedno važnije. A to je spasenje svoje duše. I kako je stanje u mojoj duši? Što bi rekli svi ti naši veliki mislioci. Znači, kako je stanje u svetu? Šta se dešava u Siriji i Ukrajini? To je izuzetno bitno pitanje. Geopolitičko. Ali kako je stanje u mojoj duši, to retko kad se setim da se zapitam. E, to je ono što neće da nam ispričaju o Svetom Savi. Kako se to ispituje stanje svoje duše? Pa kako se popravlja stanje svoje duše? Pa koji su to mehanizmi? Pa koja je to vežbonica? Pa gde se to vežba? Pa kako se to napreduje i popravljaš sam sebe? E, to neće da kažu. To neće da kažu da ne može se postane Sveti Sava bez tih mehanizama. Ne može se postane čovek, običan, normalan, dobar čovek, bez tih mehanizama. Znači, to neće da nas uče kada nam pričaju o Svetom Savi. Nego bi da nekako Sveti Sava ostane u mračnom srednjem veku, da on ostane u muzeju, da on bude davno prošlo vreme, da on bude umrtljen, samo da on nešto sad se ne meša u ovu našu savremenu situaciju. Da je sad će on da nas uči šta mi treba radimo u 21. veku. Ne, učit će nas, pa da ne nabrajam ko, šta ćemo mi da radimo. Znači, vi ste pametniji od Svetog Save. Izvinite, koje je vaše delo? Šta ste vi uradili? A da imamo šta je uradio Sveti Sava. I šta sad, vi ćete da mi budete učitelji? Ko će da budu oci nacije? Pa posle Svetog Save ne može da se postavlja oca nacije. Znači, mi imamo jednog oca nacije, ne može, imamo više otaca nacije. Znači, imamo jednog oca nacije. To je Sveti Sava. To ne može da bude Dobrica Ćosić, niti može bilo ko drugi. Znači, zašto si izbacio Dobrica Ćosić? Pa da bi se zaboravio Sveti Sava. Znači, to je taj mehanizam. Znači, uvek zamena, jedna laž, prevara, da bi se zabašurilo i zanemarilo ono što je istina, ono što je bitno, ono što je važno. Zašto lažni nacionalizam 90-ih? Pa da ne bi bio pravo rodoljublje, da ne bi bio... Čak i u rečima ne možemo da... Znači, možda ne zanima nas nacionalizam, pa čak ni patriotizam, koje su isto ispravne reči, nisu ništa sporne. Ali mi imamo ljudi rodoljublje. I kad kažeš rodoljublje, sve ti je jasno. I nema šta ni da objašnjavaš, niti bilo ko normalno možda ima bilo šta protiv. Jel voliš svoj rod? Volim. Jel to nešto nenormalno? To, mislim, šta treba da ga ne volim? Da me ne zanima kako živi moj narod, kako strada, kako pati, koji su mu problemi, da mu ne pomažem, da ne učestvujem u ovoj sveći. Šta? Šta vam je ideja? Da nas sve raskorenite, da biste mogli bolje da manipulišete s nama, da svi budemo idealni konzumenti proizvoda multinacionalnih kompanija. Pa da idemo u supermarkete kao moderne hramove 21. veka gde ćemo da kupimo svoj identitet na polici supermarketa. Jer ja nemam svoj identitet, onda odem u supermarket i danas kupim jedan, sutra drugi identitet. Jel to ideja vaše civilizacije? Pa ja imam identitet, ljudi. Ako vi nemate identitet, to je druga stvar. To je vaš problem. A nemojte meni menjati sve. Otkud vam ideja posle toga kada ste nam došli i okupirali državu? I došli u jednu školu, izveli đake iz škole, i streljali đake. I posle 80 godina vi dolazite i kažete da mi treba da menjamo svest. Koju svest? A vi ne treba ništa menjati. Ko ovde šta treba da menja? Što bismo mi menjali svest? Jesmo mi došli kod vas da tražimo da vi menjate vašu svest? Čekajte, ljudi, ima neke probleme sa našom svešću? A znači, mi imamo baš takvu svest. E, pa to nam recite, što ne kažete tako? To je problem. I onda savremeni Srbi počne razmišljati, vrlo jednostavno. Ono što je njima problem, pa to ću da utvrđuje. Znači, ta svest, ta identitet, to je bitno. Daj da to ojačam, daj da se tome vratim, daj da to utvrdim, daj da tome počiva moj identitet, moja ličnost, moja porodica, moja nacija, moja država, moja kultura. Znači, to je ono što je bitno, to je ono što im smeta, to je ono
protiv čega se oni bore, znaju da kad to unište, nema srpskog naroda više. Nema njegove srži, nema njegove suštine, nema njegovog smisla. I tu Sveti Sava sve rešava savršenom svetosavskom ravnotežom. On svima nama kaže, prvo pitanje i pitanje svih pitanja je spasenje sopstvene duše i to pokazuje svojim bekstvom u manastir kada ostavlja sve od ovoga sveta. Dobio je deo očeve države na upravljanje, bio je moćan i mogao biti moćan i kao sa vlašću i sa novcem i sa državničkim funkcijama i sa uživanjem. Ne, to je u redu, ali ima jedno važnije pitanje. Odo ja da rešim to pitanje, pa ću onda da se vratim da rešim ova druga pitanja. E to je problem koji oni nama ne dozvoljavaju danas. Oni kaže da rešim ekonomiju i politiku. Pa čekaj, rešit ću ja ekonomiju i politiku, a daj da rešim prvo ono prvo pitanje. Koji je smisao života? Šta ja radim ovde? Otkud ja na ovoj planeti? Šta ću ja ovde? Odakle sam došao? Gde idem posle smrti? Koji je onda smisao tog života? Ja nisam rešio ta pitanja. Kakva politička i ekonomska pitanja? Daj da rešim ova pitanja, pa će onda nekako da mi se otvori rešavanje ovih drugih pitanja. Znači, prvo briga o spasenju svoje duše. Ali onda i svetosavska nacionalna odgovornost ili ti briga o spasenju svojih bližnjih. Jer pogledajte, nije Sveti Sava samo pobegao u manastir i ostao u manastiru i spašavao samo svoju dušu. Nego u trenutku kada njegov narod strada, kada su mu rođena braća zavađena na krvi na nož, on napušta, kako kaže njegov životopisac tamo, Teodosije, taj raj, baštu rajsku koju je pronašao sebe i smisao svoga života i vraća se u ovaj svet, što je za monaha, priznaćete, najveći moguće iskušenje, u krajnjem i problem. Zašto? Pa da bi se stavio na raspolaganje svome narodu. Da bi se žrtvovao i raspeo za svoj narod. Da bi poslužio svome narodu. Da bi brinuo o svome narodu. E to je taj raspon svetosavske ličnosti od brige o spasenju svoje duše kao koja ostaje na prvom mestu, ali i nikada zaboravljena brige o spasenju svoga naroda kome pripadaš. I to je sudbina srpskog monaštva kroz sve vekove. Srpsko monaštvo nikada nije bilo samo izolovano monaštvo posvećeno spasenju svoje duše. Ono je uvek živelo život svoga naroda i brinulo o spasenju duše svoga naroda. To je osnovna svetosavska poruka. I ona idealno rešava, niti smo mi neki ekskluzivni, samozaljubljeni, mesijanski spasioci koji smo u ovome svetu pronašli smisao u hrišćanstvu i u crkvi i samozadovoljni smo. Ne. Mi nismo zadovoljni ako je nesrećan narod oko nas. Niti smo mi, opet, samozaljubljeni nacionalisti, rodoljubi i patriote, koji mislimo da samo naša nacija treba da uspeva i da opstane, a baš nas briga i za spasenje svoje duše i za sve drugo. E to su izvitoperenja onoga što je Sveti Sava nama ostao. Znači, mi tražimo ravnotežu. Mi brinemo i o duhovnom i o telesnom. Mi brinemo, znači, i o pravoslavlju i o nacionalnom i to svetosavlje spaja. To je svetosavlje, jedan genijalan spolj naše duhovnosti i naše nacije, našeg, dakle, crkvenog i nacionalnog identiteta, našeg pravoslavlja i naše nacionalne samobitnosti. To je to pravoslavlje srpskog stila i iskustva. To je, dakle, jedna formula opstanka, to je jedno uporište, to je jedan temelj na kome mi možemo da zidamo i u 21. veku kao formuli opstanka u 21. veku. Dakle, zato je Sveti Sava danas živ, ili kako reče Milutin Devtatu, živa sila koju treba vratiti ovaj narod i kojoj treba vratiti ovaj narod. I to zapravo radimo i kroz Dveri, i kroz Catenu Mundi kao izdavačku kuću, vidjet ćete tu i neke druge naslove, ali to je naša uloga, ne politika. Politika je jedna od formi borbe i svedočenja istine u ovome svetu. Znači, zašto bi politika, i sa tim da završim, bila imuna ili u njoj bilo zabranjeno svedočenje istine i svedočenje naših vrednosti i našeg identiteta? I politika je prostor svedočenja istine, svedočenja Hrista, svedočenja Evanđelja, svedočenja hrišćanskih vrlina i hrišćanskih vrednosti. I upravo najžešći prostor u kome se treba izboriti za te vrline i za te vrednosti. I na to smo pozvani. Ako je monah Sava mogao da ide u političke diplomatske misije da bi pomogao svome narodu, šta mi glumimo? Šta mi nećemo se prljamo u politički, mi nećemo da se ogrešimo, mi nećemo da... Pa dobro, ko će? Ko će? A posle se žalimo ko nam vlada i ko je u politici i ko je onaj ko odlučuje u našim sudbima. Dakle, mi se nismo organizovali, mi se nismo uključili, mi ne učestvujemo u borbi,
mi ne odlučujemo, mi se ne pitamo. Mi, dakle, i tu imamo svetosavski primer kako se stvari uzimaju u svoje ruke, ili kako je rekao Teodosije na jednom mestu, i to je veoma važna poruka koju je vladika Nikolaj otkrio i pokazao, da su uvek u srpskom narodu mladi ljudi bili dobrovoljci vere Hristove. I to i kaže Teodosije, opisujući Raska Nemanjića, kad kaže, gle mladih kako prednjače i šta je korisno za sebe traži. Znači, to je ta ideja srpske omladine koja je neprestano bila spremna da krene tim pravim putem i da se bori na strani te istine i pravde koja je zaveštana od Svetoga Save do danas. To pokušavamo svojim skromnim moćima i mogućnostima danas da svedočimo i obnovimo, verujući da je ovo jedan evropski hrišćanski narod, jedan narod bogat duhovnošću, moralom, kulturom, istorijom, narod kome samo nedostaje jedna ozbiljna državna organizacija, jedna ozbiljna nacionalna samodisciplina, jedna ozbiljan povratak Savi Svetitelju, koji bi označio renesansu našeg duhovnog i moralnog života na prvom mestu, a potom i renesansu našeg društvenog i državnog života, koji treba da bude zasnovan na tom svetosavskom pogledu na sve. Dakle, Svetosavlje je živo i u 21. veku, Svetosavlje ideja vodilja, temelj i uporište kako Srbi treba da žive i da se organizuju u 21. veku. Mi u to verujemo, mi smo u to sigurni i ovaj zbornik Tajna Svetosavlja jednostavno dolazi da bi tu tajnu otkrio Srbima i da bi ih podsjetio ko su i šta su, da bi oni odoleli svim iskušenjima 21. veka. Hvala. Ja se zahvaljujem našim gostima, doktoru Pavlu Botiću, Dejanu Perišiću i našem Bošku Bradoviću, i kao što iz jednog mladog srca može da proistekne ova beseda na samo nekoliko dana pred Svetog Savu i da ozari, barem moje srce, ja se nadam da je ona ozarila, i ako ne srca sviju vas, a ono srcu većinu ljudi, i da je potakla ne samo na razmišljanje, nego, kako je Boško rekao, i na delotvornu akciju, dakle, da svako od nas za svoj rod i za svoje bližnje uradi ono što može, a ne da se zanosi nekim drugim stvarima. I jedan od prvih koraka bi mogao da bude, ako neko ima neko pitanje, naši gosti su raspoloženi da odgovaraju na sva vaša pitanja. Pa evo, izvolite. Može, kad se može očekivati da to čuje makar jedno 100.000 ljudi ili veći? Kako da vam kažem, to ne sme da se čuje u tako velikoj masi, jer može da dođe do izuzetnog vrenja u srpskom narodu koje bi moglo da izazove brojne posledice. Dakle, ovo je sakriveno od Srba upravo da bi oni bili ovako izgubljeni kao što su danas. To je osnovna ideja. Jer Srbi bi ovo automatski prepoznali kao svoj genetski kod. Oni bi, znači, istoga časa shvatili, ja sam neki, ozbiljan narod. Ja pripadam, nekoj veličanstvenoj istoriji, imam neke velikane. Ja nisam neka repa bez korena. Ja imam na čemu da gradim i svoj život i svoj identitet i svoju državu. Znači, prosto menja se kompletna psihologija naroda. Počinješ da shvataš da ima smisla živeti, da imaš neke vrednosti i dobijaš neko samopouzdanje, a ne može se živeti bez samopouzdanja. Znači, dobijaš neko samopoštovanje, a ne može se živeti. A sve to nama nametnuto ovih poslednjih decenija, da smo krivci za sve ratove, da smo genocidan narod, da smo nesposobni, neradni, da nismo zaslužili bolje, da ovo mora da izgleda ovako kako izgleda, da... Zašto? Samo zato, znači, što jednostavno neko nama uspešno vlada već više od 100 godina i nameće nam tuđe identitete. Da li je to jugoslovenstvo, da li je to komunizam, da li je to evrounijatstvo, jednostavno neprestano se smenjuje taj tuđi identitet koji nam se nameće umjesto našeg autentičnog identiteta. I to je ta borba, zato to nije politička borba, zato je to identitetska borba, kako da mi otkrijemo sopstveni identitet, pa ćemo na tome izgraditi mi i našu državu i politiku i sve drugo što je nama potrebno. Naravno, mi 15 godina, da tako kažem, pričamo, svedočimo, nastupamo,
koristimo sve moguće savremene medije da bi ova priča doprla do što većeg broja ljudi. Pišemo tekstove, knjige, držimo konferencije, sabore, nastupamo na medijima, pravimo sve vrste modernih proizvoda da bismo jednostavno tom mladom posebnom čoveku objasnili: čekaj, zastani malo. Zastani malo i razmisli. Znači, ko si ti i da ti imaš sa čim izaći pred savremeni svet. Dakle, ti nisi inferior. Ti pripadaš jednom narodu koji ima vrlo ozbiljno utemeljenje u istoriji i u vrednostima i koji može sasvim slobodno da izađe pred taj savremeni svet i da se ne osjeća manjim. Ne treba ni da se osjeća većim i da pređemo u drugu krajnost, da mislimo da smo narod najstariji, najpametniji, najlepši, najbolji i ostalo što, čemu smo inače takođe skloni. A populično neutemeljeno u našem današnjem vremenu i naraštaju. Dakle, naravno da probijanje šire medijske istine i priče o svemu ovome bi donelo revolucionarnu izmenu u srpskom narodu, ali valjda to još znaju oni koji se bave srpskim narodom. Dakle, oni vrlo dobro znaju zašto ovo ne sme da se čuje masovnije nego što se trenutno može čuti. To vam je kao, i da sa tim možda okončam ovu sliku vašu, znači meni se stalno vraća u pamet najbolja fotografija srpskog naroda napravljena u novijoj srpskoj istoriji, a to je fotografija, simbolički govorim, fotografija srpskog naroda koji ispraća blaženopočivšeg patrijarha Pavla, bilo onoga dana kada smo mu se svi poklonili u Sabornoj crkvi u Beogradu, ili onog drugog dana kada smo ga ispratili, dakle, na onoj sahrani njegovoj. Dakle, tih 500.000 ljudi, koliko je bilo jednog dana, 500.000 ili koliko hiljada i desetina i stotina hiljada koji je bilo i drugog dana, to je najbolje što mi imamo. To je nešto, ako vredimo, to je to. Znači, tog dana smo mi pokazali da mi nešto znamo. A pre, to je sad za diskusiju. A tog dana mi smo shvatili i izašli na ulicu da pokažemo da mi znamo ko je autoritet, da mi znamo šta je prava vrednost, šta je pravi čovek, šta je pravi život, šta je pravo ponašanje, i da je nama u tom najgorem vremenu kada smo proglašeni za najgore zlikovce koji postoje na planeti, Bog dao takvog čoveka da bi nas taj čovek predstavljao kada nas tako optužuju. I kada oni kažu vi ste takvi, mi kažemo ne, mi smo patrijarh Pavle. To smo mi. Mi smo svi daleko od toga. Ali to je ono što mi želimo da bude. To smo najbolji mi. I mi smo izašli da to pozdravimo. I da priznamo da to znamo javno. Znači, to je to. To je vizija, to je cilj, to je smisao, to je vrednost, to je kvalitet. To je standard kvaliteta. To je to. I milion Srba izlazi i fotografiše se i kaže, da, to smo mi. Mi smo daleko od toga, mi smo katastrofa, svi živimo užasno, ne ličimo ni na šta, propali smo. Ali mi znamo. Mi znamo da je to istina, mi znamo da je to smisao, mi znamo da je to vrednost. E, tog trenutka onaj koji se bavi biografijom srpskog naroda, on kaže, dobro, aj daj mi te fotografije, i kaže, e, slušaj, s ovim narodom nije završen. Znači, mi ih uništavali, mi bombardovali, mi slali komunizam, mi ne znam šta nismo radili, mi ne znam, bombe sa osiromašenim uranijumom, mi slali tolike nevladine organizacije, pare, medije, sve ljudi uradili, oni i dalje idu za ovim čovjekom. Ko je ovaj čovjek? Ko je ovaj čovjek? Zašto bre 500.000 ljudi izašlo za ovim čovjekom? Zašto je on bitan? Pogledajte što mi imamo: moć, pare, medije, vlast, sve imamo. I oni neće za nama, hoće za ovim čovjekom, koji nema ništa od toga. Šta ima taj čovjek? Šta ima on? Što su pošli oni za njim? Pa daj da uništimo to. Jer vidite da su ludi, da su nenormalni. Jer vidite da sledeći put će tako da izađu kad ih taj autoritet pozove, pa će da izađu njih 500.000, neće da daju genetski modifikovanu hranu da se uveze u Srbiju. Šta radimo onda? Šta radi Monsanto, čega će ljudi u toj multinacionalnoj kompaniji? Ili da ne nabrajam šta sve može da uradi tih 500.000 ljudi kad taj autoritet izađe i kaže, to je naš stav. Ne može Peder Bal u Beogradu. Ne može. Kraj priče, ne može. Dok se mi pitamo, dok smo mi Srpska pravoslavna crkva, dok mi imamo to evanđelje koje smo nasledili, to sveto pismo gde to piše, ne može. Možda kad to budemo promenili, modifikovali i osavremenili prema onome što nam vi namećete, možda će tad moći, ali trenutno ne može. I nemoj sad da vam zovemo onih 500.000 ljudi. Odnosno, iz onog filma Zvaću decu. Ta ideja.
Znači, nemoj da zovem oni 500.000, bolje nemojte to praviti, jer ako ja zovem oni 500.000, šta smo onda radili, imamo haos na ulicama, imamo probleme. I onda onaj se povuče, kaže, da mi zoveš 500.000. Ali ako nam uruše taj autoritet, ako i mi učestvujemo u urušavanju tog autoriteta, ako nas podele, ako smo nesložni, ako nemamo taj autoritet, onda smo mi laki za plen tih majstora naše sudbine i mi ne možemo više da se takmi šta uradi. I oni to znaju. I oni kad su videli tu fotografiju, oni su rekli, sluše bre, moram se ozbiljiti, moram malo brže da ubrzamo ove metode razbijanja ovog naroda. I mi se sad pecamo, mi tu uzimamo te koske koje nam bacaju se deli. Što da se delimo, ljudi, po bilo kom osnovu? Znači, ne pristajem. Znam da iza toga stoji ideja da se mi zabavimo samim sobom kao rođena braća Svetoga Save u trenutku dok on zida Hilandar. I umjesto da mi danas obnavljamo Hilandar, kao što su ga oni onda zidali, mi treba se bijemo između sebe. Znači, neko nam to namešta. A kako da mi to prevaziđemo? Pa jedino ako poštujemo taj autoritet i vratimo se tom autoritetu. I kažemo to je važnije od bilo čega drugog. I od politike, naravno. Da li neko ima možda još neko pitanje? Izvolite. Razmišljam o snazi koje bi oni imali kod naše dece, koja bi uz njih odrastala. Zbog toga postavljam pitanje da li ste razmišljali o dečijem izdavaštvu? Da. Mislim da bi bilo jako korisno i za sve nas, posebno za roditelje. Kako da vam kažem, o mnogo čemu smo razmišljali, ali nije sve možda realno u ovom trenutku da pokrenemo, malo rukah, malena i snaga. Ali svakako je to tema o kojoj smo razmišljali, a prva stvar o kojoj smo u toj oblasti razmišljali jeste pisanje jedne kratke istorije Srba, upravo za decu, znači koja bi, da kažem, na 100 strana dala onako jedan presek srpske istorije da bi osnovne stvari u sebi morali da znaju iz jednog ovakvog ugla, a ne iz nekog ugla koji bi to malo prepakao kako nekome drugome odgovara. I pošto vjerojatno nema drugih pitanja, ajde da ne dužimo i ne zloupotrebljamo vašu pažnju i dobrotu, da možda za kraj se osvrnem i na ovo što je gospodin rekao, jer je zaista bitno. Razmišljao sam o tome šta bi nam patrijarh Pavle rekao da je bio u prilici da nas, da nam se obrati kada smo pravili onu fotografiju o kojoj sam govorio, on bi vjerojatno rekao, dobro, ovo što ste danas došli, to je lepo, mislim, hvala vam, nego šta ćete raditi sutra i šta ste radili juče? Moćete li da izađete tako 500 neko dobro delo bilo koje vrste mimo ovog? Mi jesmo instinktivno izašli da pokažemo da je to to, ali to ne znači da smo se mi obavezali da ćemo sutradan da radimo tako. I to je naš problem. Znači, mi priznajemo i znamo šta je pravi put, ali svaki dan padamo. To, što je u ostalom i ljudski i što je hrišćanski život i praksa svakodnevna, ali barem bi to trebalo da znamo i da budemo toga svesni da bismo to neprestano popravljali. I kada se tu onda govori o tom savremenom sunovratu, morate imati u vidu, ja sam na početku namjerno i citirao 1935. koja zvuči kao i 2014. Kao što Crnjanski, kada se čita o kome ste govorili iz 1935. zvuči aktuelnije danas nego kad je pisan 1935. kad on kaže dosta mi je više da ovde imaju prednosti slovenački i hrvatski interes i interes jugoslovenski interes, kad ćemo konačno pogledati stvari sa čisto srpskog interesa. Prosto to je danas aktuelnije. Ali da li je sunovrat zaista definitivan, da li je propast zaista definitivna? 1910. godine Vladislav Petković Dis piše onu čuvenu pesmu koju svi znate, Naši dani. Razvilo se crno vreme opadanja, nabujao šljam, razvrat i poroci. I to je najmračnija pesma srpske političke istorije i ti misliš gotovo, šta možda bude sa tom državom koja izgleda tako kako je Dis opisao. Posle dve godine, 1912. godine, Srbi oslobađaju staru Srbiju, Kosovo i Metohiju, Rašku oblast, Makedoniju, posle viševekovnog ropstva. Isti ti Srbi koji su nabujali u šljamu, razvratu, porocima i tome slično. Kako? Kako se to desilo? Čemu se tu radi? Je li to Dis nešto promašio sliku ili su nešto promenili za te dve godine ili... Ne, to su Srbi. Znači, oni imaju u sebi i ovo razvijanje crnog razvrata, šljama i poroka svih vrsta, a imaju da budu Hristoliki,
da budu, dakle, bogoljubivi, da budu rodoljubivi, da budu samopožrtvovani, da budu oslobodioci, da budu heroji. I to sve u nama vrije svaki dan, jedno i drugo. I bori se u nama. I to je i ta aktualna situacija. Znači, Srbin, kad se popravi, i kad hoće se popravi, može se popravi u istom tom danu. Ne treba njemu sad 100 godina da se on popravi. Znači, on će se popravi odmah i odmah će da napravi veliku stvar. Znači, samo je pitanje kad je taj trenutak i da li će se taj trenutak desiti. Od čega zavisi taj trenutak? Jer to trenutak svakako jeste Božje volje, ali i trenutak nekog, jeli, sticaja okolnosti koji budi tu energiju, tu emociju i taj žar koji se negde u pepelu sada nalazi, ovaj, srpskog autentičnog bića, duha i svega ostalog. Dakle, ja duboko verujem da taj žar može da se probudi svakoga dana, svakoga trenutka, ako to bude Božja volja, i mi samo na tome treba da jednostavno radimo i da neprestano svedočimo, propovedamo, živimo, da to ne zaboravimo, živimo to da bi se dočekalo vreme slobode. Jer sloboda mora da se zasluži, za slobodu moramo da se izborimo, i mi stalno zaboravljamo da je pre uspeha Karađorđevog ustanka propalo na desetine i desetine ustanaka koji su krvi ugušeni, jer prosto nije bilo njihovo vreme, ali ne bi ni bilo Karađorđevog uspeha da neko pre toga nije pripremao u tim neuspešnim. Možda je ustanak Dveri neuspešan ustanak, ali ja sam siguran da ustanak Dveri priprema onaj ustanak koji će doći. Dakle, naše nije da mi odlučujemo da ćemo mi uspeti, niti nam je neko obećao da ćemo živeti u velikoj Srbiji svi srećno i bogato. Znači, to obećanje ne postoji nigde, ni u Svetom pismu, ni u bilo kojoj značajnoj knjizi srpskog jezika. Dakle, nama je samo rečeno da mi budemo na pravoj strani, da završimo na pravoj strani jednoga dana. I to je naš posao. Da mi svedočimo, radimo i borimo se za prave vrednosti da one dođu na pravo mesto. Kada će to biti, nije naše, već je u volji naroda i volji Božijoj, i to u krajnjem nas ne mora ni da interesuje. Naše je da mi do kraja svoga života budemo na pravoj strani, da svedočimo prave vrednosti i da se borimo da te prave vrednosti dođu na pravo mesto u našem društvu. I to je u prevodu definicija Dveri. Koliki će biti naš uspeh, to je za nas nebitno. Jer je bitno da smo mi u toj borbi. Da mi živimo i umremo, ako Bog da, u toj borbi. A ne u bilo kojoj drugoj ovozemaljskoj trci ili besmislu koji je svuda oko nas. I zato je i ovo veče, to veče smisla, to veče borbe, to veče pravih vrednosti, i zato svako to veče zapravo daje zrno po slovesnosti koje će na kraju roditi jednim hlebom života za srpski narod u 21. veku. Znači, mi svi gradimo taj hleb sa zrno po zrno onoga što radimo u svojim ličnostima, u svojim porodicama, na svom radnom mestu, u svojim organizacijama, ne samo Dverima, nego brojnim drugim rodoljubivim pravoslavnim organizacijama, u našoj crkvi i na svakom drugom mestu svedočenja. Jer su sva mesta na ovome svetu mesta svedočenja vere i smisla. I mi smo pozvani da budemo svedoci. Bez obzira koliko smo nemoćni, mali, nebitni, slabi, pali, mi možemo u sekundi da postanemo svedoci. I zato je do onog poslednjeg 12. časa traje to svedočenje. I zato je onaj koji se u 12. času opredeljuje isti kao i onaj koji se opredeljuje od početka. Zato što u trenutku mi možemo da postanemo pravi ljudi, da dosegnemo kvalitet, da se opredelimo na pravu stranu, i samo tome neprestano treba svedočiti drugim ljudima da bi oni znali da postoji izbor i kojim su se Dveri žele da reše, da ljudi čuju da postoji izbor, da postoji nešto drugo od onoga što ih kljukaju svako veče sa svih mogućih medija u tom marketingu greha i poroka. Znači, evo da znaš, a ti odluči, ti razmisli, ti vidi šta je bolje i pametnije. Ali da znaš kom narodu pripada, šta je tvoj identitet, šta je smisao postojanja onoga naroda u kome si ti rodio, i ti posle razmisli i odluči. A verujte, onaj ko to čuje, taj ne može da ostane lako imun na to. Taj ne može da mu bude lako svejedno. Taj ne može, a da ne bude dirnut tom lepotom, tim smislom, tom dubinom, širinom, visinom, značajem
ovaj, takve jedne ideje, takve jedne, takvog jednog bogatstva. I to je ono što smo mi otkrili kada smo otkrili svetog vladiku Nikolaja, oca Justina, svetog Savu, Crnjanskog. Znači, otkrili smo jedan nepoznati kontinent, jednu riznicu, kao da smo odjednom ušli u jednu riznicu za koju nismo znali da postoji. Blago koje tu postoji. I okrenuli se pitali, izvinite, pa što mi nismo znali za ovo? Kako ja do svoje, ne znam, 17. godine nikad nisam čuo za vladiku Nikolaja? Pa to normalno, ljudi. Da ja nisam čuo za najvećeg Srbina posle svetog Save. Pa šta sam onda čuo? Čemu sam ja učio? Šta su me učili u školi? Ili da do dana današnje mnogi Srbi nisu čuli? Pa i za koga sve drugo pored vladike Nikolaja? Dakle, tu se onda vraćamo na tu cenzuru koja zapravo sprečava Srbe da saznaju najvažnije informacije o sebi. A jednog trenutka kad Srbin sazna tu informaciju, on će, sasvim sam siguran, se promeniti i okrenuti tim vrednostima i onda će to biti jedna potpuno drugačija priča, a svako veče po veče i zrno po zrno slovesnosti doprinosi da mi idemo ka tom trenutku našeg oslobođenja, duhovnog, moralnog, a potom i nacionalnog i državnog. Hvala vam, vidimo se ponovo ako Bog da. Decenijama prećutkivana, uništavana i skrivana, tajna istorija Srba, knjiga koja otkriva istinu. Catena Mundi. Prijavljivanje na pretplatu možete izvršiti putem sajta www.katenamundi.rs ili putem telefona 011 4060 390. Enciklopedija Catena Mundi. Radio koji nema alternativu. Snaga naroda. Ako ne stojimo zajedno, tonućemo odvojeno. Svi naši ljudi pa se pitali šta se ovo nama dešava. Jedan mi je čovjek rekao tada, uzmi katenu i znaćeš. Catena Mundi. Iznemože narod tvoj od čekanja, sva se zemlja pokri trupovima vernih tvojih. Catena Mundi. Srpska hronika na svetskim verigama. Čujte, ovi članci u Cateni Mundi su sjajni. Neverovatna objektivnost, taj kjuk. Kako izgleda ta poetika duše? Evo prilike, samo zato što se nalazimo u ovim svetim danima posta, jer ja to inače nerado i vrlo retko činim, ja ću vam pročitati jedan tekst za koji možda i ne grešim ako kažem da to zaista jeste jedan od najlepših tekstova na srpskom jeziku. Catena Mundi.